Kažu ljudi, ona želi da bude javna ličnost, ona želi da bude popularna, ona želi da bude neko ko je zvezda. A vi na to kažete šta? Pa ja sam zvezda i bez medija. Ja gde prođem tu trava ne raste. Ja sam takav tip. Hvala, Milena. Milena, recite mi koliko je za njega. Ja kažem sve da je istinita priča, a nije ono što je pričao, da se sve tu izlizalo, da su oni živjeli kao brat i sestra, komši, otprilike on kuda je živeo sa mnom, a ne sa mnom očito. To nije istina. Mislim da je trebao bude malo veći muškarac zarad svega onoga što je ona radila za njega kao partnera i njegovu cijelu porodicu. Dobro, a kakav je odnos bio njihov u braku konkretno? Kakvi su oni bili kao vanbračni partneri? Ja to moram da... Oni su se voleli i vi ste bili tu? Da. Je to bila ljubav, je to bila iskrena ljubav? Jeste imali podršku jedno drugog? To je bila jedna iskrena ljubav, to je bila jedna fatalna ljubav. On je ostavio suprugu, mislim, ja sam bila udata žena i nekako uvek sam na strani žene, pogotovo na strani supruge. Ana je tu ispala jedan veliki šmeker, svašta se spekuliše, međutim ona je došla i rekla svom bivšem mužu koji je opet sjajan jedan čovjek i njega poznajem i mnogo ga volim. Rekla, ja sam se zaljubila i ja idem. Morate priznati da to baš i nije tako karakteristično. Obično na sudu lete tanjiri. To je jako hrabro. Jeste, to je velika hrabrost za jednu ženu. Uzela 2 maloletne dece i otišla. Muž ispoštovao to. Znači, jedan krajnje civilizovan razvod. Tako je bilo i kod Zvezdana. Tako da, bila je jedna ljubav, bila je neka hemija, nešto se desilo. Mislim da je gospođa u pravu, oni kad su se videli, oni su, što bi deca rekli, odlepili. Odlično, ovo mi je šlagvort za Milenu. Milena, je to ta karma? Tako je. Ja prvo moram da kažem da sam ja fascinirana ovom kumom, mojoj imenjakinjom. Zašto? Žena tako dobro izgleda, da je ona i televizična i fotogenična. I nadam se da će je malo više angažovati, makar i u njenom poslu, ne samo u vezi zadruge. Slušajte, možda i to njena karma. Drugo, dupli je strelac, otvorena, jasna, direktna. Ono što je... Ona je rekla kako će sada napadati Anđelu, a njega će štititi, tako da... Ja sam stavila do znanja da je ipak spustila na te gard prema njemu. Mene ne bi iznenadilo se tu pojavi do kraja jula, koliko to traje. I neka treća. Kako to mislite? Pa lepo mislim, ovako kako kažem. On ima taj aspekt, zarad mog zadovoljstva nijedna cena nije visoka, a dugo do jula. I sad ova otišla pa se vraća, ova je tu, pojavi se neka treća, on je već izjavio kako ima aspiracija prema nekoj trećoj. Jer mislite da je on švaler? Pa ne bih nazvala to švaler. On je švaler na baterije. To sam ja i mom mužu rekla. Ako si švaler, budi bre na struju, nemoj da znam i da čujem. Ništa me ne boli kad ne znam i ne vidim. Ali kaže, kao švaler na baterije. Ko ume ne kradi, ja sam imala i moju klijentelu, kao saznao mi muž, saznala mi žena, ma nemoj više da radiš to kad ne umeš. Nemoj da kopaš da ne bi nešto iskopao, jel da? Ne vidim tu ko švalera, nisu to švaleri, znao se ko su švaleri. Ko je veći manipulator, kuma? Od njih dvoje? Oboje su manipulatori u ovom trenutku, moram da priznam. Naprimer, mene je gomila fanova Anini zapratilo, pišu puno po Instagramu. Znate kako, ujutro ona napadne Zvezdana i tu se zagrmi, u 2:15 ovaj plače. U 3:15 on iskače, u 4:15 ona skače u jezero, u 5 plaču oboje, a u 6 će ona da mu krv popije. Znači, ljudi ne znaju više, sad se više niko ne pita da li je Zvezda normalna, nego šta ova žena radila, ova ošinuta. I onda sam ja deo organizovane bande koji smo mi sve to osmislili, to je suluda priča. Puno je mladih pratilaca, devojaka i momaka koji prate Anđelu.